Šta je ljepše čuti i vidjeti, no s ljudima piti i seđeti, pretresati i jeglenisati, još kada mladić mudro razgovara i pametan starac kad se kara, kad kumu kuću ne prolazi, kad kuma sreta kad dolazi, kad komšija dobro jutro reče i u kući gusle kad zaječe. Pa sada gusle drugarice moje, odjekanite tanko glasovito, ja ću pjeva silno gromovito, oj braći družini ođe, oj ođe i još ko nam dođe. Vidiš ga? Samo kroz prodor ubačem na svicu. Ajde Duka! A pjeva? Sljedeći. Ideš deva kroz svima, šobanici, srce nija. Ja kad se vidiš, to je žakta jedno kasnije guce, kad budu muzični guce. Gusa ovak je Amperović, Serana, kaos, razvija u tebi. Za ljubav
umrije njemu majka. I dođe, šta si ti mene činio, pa nijesam ti vikao tako. Nekako si me zatro ti toliko. A upisao me ti ovi kubura, upisao me na školu za ja, kad ću da ja jašem konja. Jer sada bude obrat. On trebao da smrša, ne ja. Ja 15 dana jašala. Kad je ona instruktor da vidimo kilažu, kada ono smršao, ko je 10. Veli Jagljika, molim te, ja žurimo, možeš li šta, ništa, preko naturila sam, a tražila fina momka, štjela, veli hoćemo da druge kandidate, ja tražim to, da ti kaže mi neće se vrćem, doće mi i tu ne oglasja na sve televizije, radi, u novine, traži momka, da me ne bije, kao i sad moderni ovo te bupaju, pa svako malo sos telefon, ala ubi me muž, ubi Bog. Bez noga, da ne ide kod tuđe žena, i da ima onu vratna stvar, pa jeli, pa jesmo li žensku staću, pa dođe, da stvorila. Prošlu mjesec, za ne zaboravila na oglas, kad nešto navrata, bu, izvali mi štokovja, otvori kad čovjek bez ruka i bez noga. Jeste li vi Jaglika? Rekao, jesmo, Bogu. Pa jeste li vi dali oglas? Jesmo. Pa evo veli ja povodom oglasa. Evo nema ruka, nema noga, Boga mi se ruka, ja turila i ono treće i zaokružila. Pa veli, sušto sam ti bupao na vrata. Jeli ovaj profesor, slušaj Jaglika, ja vidim da si ti neki zetan. No, rekao profesor, ja se upivo ne vraćam, molim te, ostavi mi u Biograd. Ne znaš, šta si li ti završila o škole? O škole? Nemate o škole dok će naše 200 metara, samo preko puta. Završila sam ono srednju, imaju 3 upivu, imaju užne ustavna i na rutinicu, ono srednju užnu. Da te zamolim, Jaglika, ako ne ide ti upivu, hoću da živim, hoću da radim, nađi mi šta god hoću. Imate li ovdje Zemljak Bojović, ovaj direktor zoološkog vrta. Svakoga prima iz Crne Gore, samo neki iz Rižabljaka, iz Pive, ja pravo kod Vuka, Vuk, Bradonjica, oni, vuče taka i taka stvar, on se malo misli, onaj mislilac veliki, stadion Bogovino malo, veli, dobro, znaš šta ćemo javiti, kad si tako odlučila, veli, crkla nam je lavica, pa dok ne nabavimo drugu, imamo kostim, u leđu onih kostim, ne mrdaj, imaš 300 eura, hranu i spavanj,
lez ja desne, te ljepote, oni narod prolazi, mislim, mašite, lez, kad, majko, na jednoj strana, taman legla za kopčali, kad lavi za čoš, što oni kave. I mislim te đavo ti pare, i biognuti. Sve mi prošlo kroz to. Pravo nam. Nema, ja sva drkti ko na struju. Došao mi dole, ja Vučić, koji crni Vuk, ko zna kud je Vuk. Šta veli lav. Dajte, jakinje, šta ste veli prepali, ja sam Martinović, mora si Ljubana. Kako se mi je jednoga dana žalit ćemo i što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje gore. Jednoga dana žalit će žene zašto nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednje gore. Kivaš to velezeće. Iđo!